verujte mi, ova priča koju ima Nikola Radin jako je zanimljiva. Pogledajte. Sa nama je zato danas Nikola Radin, reditelj Petra, koji je došao iz dalekog sveta. A odakle ste u stvari? Ja sam pitala, pošto ima mnogo zemalja u kojima ste živeli, i onda sam pitala, jel ste koje ste vi zemlje, a vi ste iz zemlje Limanske? Da, s Limana 2. Sada sam došao iz Beča, gde momentalno živim. Inače sam živeo u Londonu, kratko u Parizu, u Brazilu, u kojoj sam se zaljubio, studirao u Njujorku i sada živim ponovo u Beču. Nikola, kao što mi okrećemo globus u našem studiju, tako si i ti okretao i zaustavljao se na pojedinim mestima planeti. Ta neka velika američka industrija me nikad nije, bog zna kako, interesovala. S druge strane, teško mogu zamisliti da bi u toj zemlji mogao neki duži vremenski period da živim, a da budem sretan. Ja sam sretan ovde u Evropi, sretan sam u Brazilu jednom godišnje kada odemo tamo na par nedelja da posetimo moje prijatelje. Su lepe Brazilke? Jesu, naravno. A Brazil? Brazil je najlepši na svetu. Šta je dobro u Brazilu? Dobro u Brazilu je što čovjek kao stranac se od prve sekunde ne osjeća kao stranac. Ja sam posle već par meseci, kad vidim brazilsku zastavu i kad čujem brazilsku himnu, već je bilo da se ustaje. Pa, moj pokojni otac, koji je bio psihijatar, mi je uvek govorio, ženi se iz svog šora. Ja nikako tu njegovu želju da ostvarim. Kad ste u Beču, jel onda živite sa ljudima sa ovog prostora ili sa Bečlijama? I da i ne. Moji najbolji prijatelji u Beču su ljudi sa ovog prostora. Ali kao što sam rekao, družim se sa ljudima iz svih krajeva sveta i tamo, i sa Bečlijama naravno, i ne pravim tu neku razliku, moram da vam kažem. Ja sam u neku ruku odrastao sam sa njima, ja sam završio Filmsku akademiju u Njujorku, međutim odrastao sam sa njima zato što je moja majka vodila tu instituciju dobrih 30 godina, veoma uspešno moram da kažem, i ja sam jako ponosan na nju i na njen posao. I eto, s toga se rodila ta želja da snimim film baš sa njima, i mislim da je... Prezadovoljan sam kako je ispao. Drugi, treći dan snimanja smo imali malo krizu. Lipo smo mi provodili po ceo dan, čitave nedelje što smo snimali, provodili smo u instituciji. Znači, nismo mi naviknuti ni psihički ni fizički da provedemo ceo dan na jednom takvom mjestu. Naravno da je teško, ali ja moram da kažem da smo radili sa sjajnim momcima ovde iz Novog Sada. Vlada Šijačić, zvani Vlada Pub, montažer i organizator snimanja, sjajan momak, kamerman, Dobrivoje Dale Dejanović. 600 štićenika je u bolnici koju vode moja majka, 300 zaposlenih. Ja sam strašno ponosan inače na svoju majku Miru Radin, koja taj posao radi već 35 godina sa velikim uspehom. Ja iskreno ti kažem, svaki put kad sam dole kod majke u Veterniku, ja izađem odande sretniji, jači i bolji čovjek možda. Ja sam nekako uz tu decu odrastao. Odrastam još uvek uz njih, moram to da kažem. Napunim se uvek nekom pozitivnom energijom kad sam s njima, izađem sretniji i bolji čovek svaki put odande. Moja poruka je da ne da ljudi treba da imaju predrasude prema takvoj deci, nego naprotiv, da treba da im se otvore. Jer kao što rekoh, u njima je toliko ljubavi i toliko potrebe za zbližavanjem sa svima nama, da to... nikoga stvarno ne može da ostavi ravnodušnje. Da, njima je toliko potrebna ljubav i oni su toliko tu ljubav zaslužili, i verujte mi, svako ko ode u Veternik i posjeti hendikepiranu decu tamo, izaće odande bolji i, neću kažem sretni čovjek, nije uopšte bitno, bitno da izađe bolji, izaći će bolji, jer ko dobije tu količinu ljubavi koju oni imaju da daju, ne može da ostane netaknut. Ja sa tim filmom zapravo prvenstveno želim da pomognem njima i želim da prikažem njihovu sreću i njihovu ljubav i koliko su zapravo vredni, koliko je zapravo čista ta njihova mala duša. Neću da nazovem napaćena, pošto nije. Nikola, ja ti želim puno sreće i uspeha u tom daljem radu. Ovo je bio Nikola Radin, zapamtite to ime.